Karlovci su nadaleko prepoznatljivi po kuglofu, jednom od najstarijih modeliranih kolača. Bio je nezaobilazni deo trpeze za doručak, ručak i večeru uz mleko ili čašu vina. Ovaj aristokratski kolač u prošlosti je krasio trpeze isključivo privilegovane vlastele i naravno kraljevske trpeze širom Evrope. Mlada preduzetnica Aleksandra odlučila je da se posveti proizvodnji ovog kolača. Pre 10 godina moja mama i prijateljice su počele da, to jest osnovale su klub karlovačkih žena koje su počele da prave kuglofe, da mu vrate staru slavu. Svi recepti koje mi pravimo, moja porodica, to su mamini recepti, ona ih je sakupljala od njene bake, mame, istraživala na internetu u nadi da će naći najbolji neki recept i uspela je u tome. Pa u početku sam počela da joj pomažem, ali na kraju mi dopalo mi se i eto, radimo zajedno, pomažu mi drugarice neki, prijateljice, tako da dopada mi se.